poštovani gledalci, vidjeli smo i jedan deo iz predstave Venčanje od Gombrovića u režiji Marka Kačanskog. Vlado, Marko je vaš sin. Jeste, to vi, je moj... Marko je mlađi, odnosno stariji sin, i imate još jednog sina Milana, mlađeg. Jeste. Oba se bave pozorišnom umjetnošću na neki način. Pa jeste. To... Šta oni rade u pozorištu? Ili to neka genetika? To je nekako sa roditelja pređena. Decu i dobar deo dece, moji kolega su glumci, i to vrlo daroviti glumci, neki su i u angažmanu Srpskog narodnog pozorišta. Mislim da je to jedan prirodan sled. Nekako se Marko zanimao za tu režiju više, i pošto je ovde na Akademiji u Novom Sadu to multimedijalan odsek, tu je i filmska, pozorišna režija, televizijska režija, tako da se on dao na to. A mlađi Milan je, on je upisao produkciju, ovu produkciju, da, odsek produkcije, sad je na drugoj godini, kraj druge godine. Ja mislim da je i to dobar odbiv, i da je to nešto čime će se on baviti ozbiljno, i da je to posao koji će sve više biti zastupljen u ovom našem pozorišnom životu. I nekad, hteo je glumom da se bavi, pa je probao na glumu, međutim, nije primljen, pa je svakom slučaju hteo da se bavi pozorištem, i onda je kao soluciju našao ovaj odsek produkcije, koji je te godine otvoren, baš kad je on pokušao, primljen je na taj odsek, i eto, uspešno se bavi sa time, i nadam se da će i on jednog dana biti u pozorištu. Znači, porodica Kačanski, cela porodica vezana za teatar. I supruga se bavi? Ne, sva sreća, ona je van. Potpuno drugim poslom se bavi. Ona je. Ali uglavnom... Ne bi opstala porodica da i ona, to je jako teško uskladiti. Ko bi kuvao ručak? Pa da, ko bi održao porodicu. Gospodine Vladom, šta radi Vlada Kačanski ili Kačanski u slobodno vreme, kada nije angažovan oko proba, oko predstava i pripremanja svega vezanog za pozorište? Ja sam jako vezan za Dunav, za taj Dunav, još od malih nogu sam se na neki način, ne kažem rodio, ali slikovito rečeno, jesam na tom Dunavu, odnosno otac je od 49. godine tamo napravio neku na Ribarskom ostrvu Sojenicu, kuću za odmor, gde smo mi, onda je Novi Sad bio znatno manji, svi limani su bili jedan pesčani veliki prostor, nisu postojali limani, nego samo taj pesak, fabrike neke, sećam se, onda je autobus stajao kod ove pošte, kod limanske pijace, pa smo mi peške išli, i onda smo tamo, pošto nije bilo ni prevoza, boravili po 3-4 meseca tokom celog raspusta, roditelji su odande išli na posao, i tako da sam vezan za taj Dunav, i uglavnom svoje slobodno vreme, sad imam čamac, kibrodić mali, tako da svaki svoj slobodan trenutak gledam da iskoristim, odem tamo na Dunav, i treba tu kućicu i održavati. To je još uvijek onako, 50 godina ta kućica stoji, ona je još uvijek kako je otac onda sazidao, i dobar deo kućice je takav. Nažalost, sad je Dunav bio velik, pa je na sreću nije gore ušla unutra, ali u podrumu onako bila voda, ali to je normalno, to je plavni deo Dunava, i vrlo često voda dolazi, ali je predivno kad je raspust, kad su tamo su cele familije, boravi se, kažem, više meseci, onda su tu život zajedno, se dešavaju kuvanje kotlića, čorbe, riblje, pecanja, takmičenja, vožnja Dunavom, odlažena, kampovanje. I muž moje koleginice, Lidije Stevanović, je profesionalni ribar, Vanja, i onda smo prošlog leta bili njima, kod njih tamo u gostima, gde smo sa Vanjom zajedno ribarili, te mreže kupili, i
Bilo je divno. Moram da kažem da, ne znam, u redu, drago i more i otići negde, ali je nekako mi najdraži kad sam na Dubnovu, kad sam na Ribarskom ostrovu. Poštovani gledalci, još jednom vas podsjećam, ukoliko želite da se uključite u program sa nekim vašim pitanjem, možete to učiniti ako okrenete 041 411 090. Gospodine Vlado, čuo sam, ne znam da li je to pouzdana informacija, da ste igrali neku predstavu koja se zvala Kovači ili nešto slično. Igrali ste to sa gospodinom Gardinovačkim i sa još nekim. Ta predstava je interesantna po jednom detalju. Vi ste tu bili zarobljenici tri različite vojske i svako u nekoj drugoj zemlji. Znači, niko nije bio kod svoje kuće. Tu se na sceni dešavalo svašta, čak i cela sala gde se ta predstava odigravala, mirisala na roštilj koji ste vi u životu pekli pred svima. Da li možete nešto o toj predstavi nam kažete? Da, to je igra Novak Bilbija, ne Baja Gardinovački Novak. Bilbija. Da. To je isto, da vidiš, nju sam smeo suma, nisam je pomenuo kad ste me pitali za najdraže uloge. Pre svega mislim da je to odličan tekst Miše Nikolića, našeg savremenika. Tekst koji ima poruku, radi se o ovaj, trojici vršnjaka, savnika, jedan je Rus, Nemac i Lala, Bačvan. Ko je bio Lala? Ja sam bio Lala. I oni se nalaze posle rata, pola veka, posle 20-30 godina posle rata, jer svako traži svog sina. Jer ovaj je bio u logoru u Nemačkoj, Bačvan, Lala. A Rus je oslobađao ovde, ovaj naš, i svako je, a Nemac je bio na frontu ovde kod nas i osvajao našu zemlju. Svako je od njih trojica imao kontakt sa ženom sadašnjom. Tako da ja odlazim u Nemačku da vidim sina i da vidim, pošto sam se saživeo sa tom ženom i sa njom, sa tom švabicom i sa, dok sam bio u logoru i radio tamo po kućama ili ne znam gde, rodio s njom i rodio sina. Sad ja dođem da vidim svog sina. I da onda Nemac shvata na neki način, predstavim vam poruku da nije bitno ko je otac, važno je da su deca zdrava i vesela i da postoje da taj naraštaj. I Rus se na kraju pojavljuje, koji mene traži, jer je Švaba bio sa njegovom ženom, mislim onako, ceo zaplet, jedna odlična predstava koju mi nažalost ne igramo više. Nekako smo se zasitili i odigrali smo je veliki broj puta i uvijek je bila drugačija, nova, mi smo tu dosta improvizovali, ubacivali tekste, izbacivali, tako da je ona uvijek bila puna, publika je dolazila po više puta da je gleda i naročito je drag, publici bio drag kraj, kad mi tamo na kraju pečemo te kobasice, stvarno zamiriši sva, neki su dolazili da večeraju tamo na predstavu, mi smo tu poslužili, gledao se naravno i bila mi je draga predstava. Šteta što je ne igramo više, ali ja mislim da će kad tad morati ponovo da se stavi na repertoar. Ja, nažalost, nisam imao priliku da pogledam tu predstavu, samo sam čuo o njoj, a verujem da je bila izvanredna i nadam se da ćete uskoro ponovo igrati. Da li se na kraju saznalo ko je čiji sin ili je to ostalo kao u dinastiji da se ne zna ko je čiji, ko je gde, ko je šta? Pa, jeste vi to na kraju sveli račune? Saznao sam, mislim, nije u tome poenta, nego je poenta u tome da je tu, da je dobro, da je zdrav i da je naš sin. Sad, da li je moj on tata ili ko, to je poruka za ceo svet, da rađuje deca, da nije bitno ko je otac. Veoma zanimljiva poruka, dragi gledalci, evo čuli ste šta je gospodin Vlada rekao. Naročito ovde kod nas, da je bela kuga Vlada. Da. Čuli ste, ako imate svoj komentar, bar u vezi ovoga, možete slobodno da se javite na 041 411 090. Što se tiče dece, da. I što se tiče dece i što se tiče eventualnih pitanja za našeg uvaženog gosta, za gospodina Vladu Kačanskog.
Gospodine Vlado, vi ste već dobili Sterinu nagradu za ulogu Svete Milosavljevića u predstavi Mrešine Šarena 1993. godine. Da li ove godine učestvujete na Sterinom pozoru i ako učestvujete, ako imate spoznanje o tome, sa kojom predstavom učestvujete? Ne, moram da kažem da ne znam, skoro je bio upravni odbor Sterinog, odnosno gospodin Medenica, koji je selektor, tu saopštio sastav Sterinog pozora. Ove godine je jubilarno 50. Sterino pozore. Tako da ne znam koje su predstave na repertoaru, ali kad sledeći put dođem u emisiju saznaću i to pa ću vam reći. Ne znam da li Srpsko narodno pozorište učestvuje na Sterinom pozoru ove godine. Ne znam. Evo, upravo imamo nekoga od gledalaca na vezi koji možda želi da pita baš u vezi ovoga koje je čije dete. Dobro večer, izvolite. Vlado, popreteno si. Pa kako sad, ko to može nama decu da pravi? Pa, dobronameran čovek. Pa jel da? Pa da, pa poboljšat ćemo i nataliteti. Pa je svi da su nama za dobronamernog i solanu što nas bombardovo proglasili. Zamisli da nam on pravi decu, sinite materi. Pa našta bi to ličilo, hajde. Onda bi bila sva deca slana. Imate li možda neko drugo pitanje za gospodina Kačanskog? Ovo je bila samo ovako šlagvort vezan za predstavu. Izgleda da je gledalac otišao. Eto, čuli ste. Nije važno, neki misle možda da nije važno da deca budu zdrava, važno je ko ih pravi. Ja se slažem i sa jednim i sa drugim. Svako ima pravo na svoje mišljenje, pa i ovaj gledalac koga uvažavamo i zahvaljujemo se na pozivu. Naopako da nam solana pravi deca. Pa bila bi slana deca. Ružna deca bila. Da. I možda bi bili tamo u nekoj evropskoj. Možda bi onda Kosovo bilo i naše, ali da ne politiziramo. Da, naravno. Gospodine Vlado, koji su vaši omiljeni pisci i koje, kada čitate u slobodnom vremenu, verovatno imate vremena i za čitanje, šta najrađe uzmete da čitate, nevezano za vaš posao? Pa, naravno da meni je Aca Popović nekako prirastao za srce i taj način na koji on piše tekstove i igrao sam u mnogo njegovih komada i draga mi je klasika, naravno. Janeza smo radili Siniše Kovačića, mislim da je Siniša Kovačić jedan izvanredan pisac, da je Miša Nikolić. Drago mi je kad su u pitanju pisci koji su živi, koji rade u ovo vreme kad i ja radim, tu se naprave neki kontakt i onda pa se i taj tekst izmeni i u svakom slučaju, Aca Popović, Miša Nikolić, Siniša Kovačević, Duško Kovačević. Eto, to je uglavnom ono, pa te sam predstavi igrao. Kažite nam svima, gospodine Vlado, da li vi, kada igrate neku predstavu, da li se striktno držite teksta, odnosno tog takozvanog scenarija ili kako se to već zove, vi to bolje znate, ili imate jednu od osobina koju je imao legendarni i nezaboravni Zoran Radmilović, pa je često u predstavama improvizovao, menjao tekst na iznenađenje svih, to je jako dobro izgledalo, on je bio maestran u tome. Da li i vi ponekad improvizujete ili se striktno držite određenog teksta? Pa moram reći da sam u toku studija vrlo često odlazio u atelje i gledao predstave u kojima je Zoran igrao. Naravno, to je maestralno što je on radio, to je klasika, mnogi se školuju na toj njegovoj glumi i skidaju. Drago mi je, nisam od onih koji se striktno drži teksta i drago mi je, volim da ponekad odem van tog teksta da nešto improvizujem, ali to je jako, jako riskantno, znate. Postoje kolege koji nisu vični tome i onda je to za njih stres kad nešto, ne znam, ti improviziš, a oni su nepripremljeni na to, onda dođe do malih kuršlusa u toku predstave, ali naravno vratiš se na teksti. Drago mi je kad se izneveri ta stroga klasika i pisana reč i to je tako i to. Onda se čini mi se da ako se tako igra, vrlo službenički odnosi prema tome i da je onda kao
tamo, to i to, ne, drago mi je kad... Ali ta improvizacija ipak na neki način treba da bude uklopljena u kontekst i da bude deo toga, neizvedeno direktno i konkretno i korektno onako kako je napisano, ali mora da ima smisao koji nosi poruka predstave. Naravno, u svakom slučaju bude deo predstave, jer čini mi se onda se ona predstava se nadgrađuje time. Partner koji je spreman na tako nešto nadigra tu tvoju improvizaciju svojom improvizacijom, onda ti nje, i to nadigravanje nikad kraja, i naravno onda zato i predstave traju ponekad pola sata duže, ili kad nema dig improvizacije mogu predstave da traju i kraće. Gospodine Vlado, da nam kažete još par stvari, evo vremena sfera da privodimo emisiju u kraju, imamo još desetak minuta vremena, sa ovakvim sagovornicima vreme jako brzo prolazi, bar meni, nadam se i vama, dragi gledalci, imate još prilike da se uključite u program i postavite pitanje našem gostu na telefon 041 411 090. Gospodine Vlado, u ovoj vašoj prebogatoj karijeri i tokom ovih vaših putovanja, sigurno vam se događalo lepih i ružnih događaja. Da li možete da izdvojite, da krenemo prvo neke lepše događaje, pa onda nešto ružno što vam se desilo tokom svega ovoga? Pa, lepe uspomene imam iz tog Meksika, tamo stvarno smo dočekani na jedan način koji je bio na nivou, bili smo smešteni u jednom divnom hotelu i uopšte ta zemlja je za mene jedno veliko otkrovenje. Ja sam to vreme kad sam već bio tamo preko bara iskoristio, pa otišao i do Amerike, do jednog prijatelja mog, i to mi je onako vrlo drago. Neprijatne uspomene, nije prijatno pričati, ali ne znam, u zadnje vreme gde smo to išli, pa ta maltretiranja na granicama, to čekanje, te vize, to je onako malo, pa onda pregledanje u autobusu, carinici, to je malo onako... Degradirajuće. Da, znam kad smo, sećam se kad smo išli u Pulu, što je onako bilo, to pre par godina smo išli tamo, pa smo to koliko zemalja morali da prođemo, odnosno izokola smo išli i ti granični prelazi tome. Mali, a uglavnom su ta putovanja lepa, uglavnom se tu desi mnogo, pogotovo u autobusu, kad si toliko vremena, onda se tu... Bitno je lepe stvari i lepe događaje zadržati u memoriji, a one ružne treba obrisati i ne misliti na njih. Tako. Gospodine Vlado, imam jedno pitanje koje možda i neugodno, ali sigurno zanima i naše gledalce, a i mene lično zanima. Šta znači gubitak velikana Srpskog narodnog pozorišta Tike Pleskovića za Srpsko narodno pozorište i za vas kao njegovog kolegu? Pa, drago mi je što ste me to pitali, mislim, pomenuli ime gospodina Pleskovića, Šalajića, naravno, i pa veliki je to gubitak. Ja sam imao tu sreću da igram pored njih. Za Šalajića sam vezan i na jedan način poseban. On me te prve korake, uputio na te prve korake kad sam odlazio na akademiju. Radio sam monolog Neznamova, a to je Šalajić svoje vremeno igrao u Srpskom narodnom pozorištu. Pa me on tamo malo, pošto je na Kamenjaru, imao kuću, sasluša, pa me je uputio te prve dane. Naravno je Pleskovnić, Tihomir i Šalajić su veliki gubici za mene. To osjećamo i mi svi i nedostaju nam veoma. Evo, imamo još jedno uključenje. Dobroveče. Dobroveče. Odakle se javljate? Srdica, otprilike tamo, s ove strane Futoške ulice, gdje te prema Veterniku. Dobro, izvolite. Pa bio je taj nemili događaj, ali ja mislim da to nije naš problem, to sam ja video slučajno tek kad je plakat tamo u ovoj vitrini, taj program gde smo igrali, gde oni ističu taj program, pisalo je Narodno pozorište, da li su oni to sklonili, ne znam, to je njihov problem, ne bih ja o tome, to... Mi smo odigrali predstavu, predstava je dobro bila primljena,
da li smo igrali pod srpski narod, naravno da mi je krivo, žao me što, ali mislim da nije naš problem nego njihov. Eto toliko tamo. Ja se nadam da je naš gledalac zadovoljan vašim odgovorom. Ova emisija je, svrha ove emisije je da predstavi našeg uvaženog gosta kao glumca i pozorišnog stvaralca, bez namjere da se meša u bilo kakve segmente vezane za politiku, ko je šta i kako napisao, to je njegova stvar. Ali svašta se dešava, pa između ostalog i ovo. Vama u svakom slučaju hvala na javljanju i hvala vam što nas gledate. Još imamo vremena za uključenje, ukoliko želite, 041 141 090. Gospodine Vlado, da li možete, pošto smo već evo pri kraju emisije, nešto da poručite onima koji žele da se bave vašim zanimanjem, odnosno da se bave glumom, i onima koji žele da se školuju za to vaše zanimanje? Kakav je to put? Kako izgleda ta glumačka akademija? Šta se tamo sve uči? Odnosno akademija za film, filmsku umjetnost, pozorišnu ili kako se vi zove? Da, pa pre svega da kažem da ovaj posao, posao glumca, biti glumac ne znači slavu, mnogo novca, lepe žene mnogo toga nema. To je jedan vrlo težak posao, naporan, i mislim da ta želja u mladom čovjeku ako želi da se bavi tim poslom mora da sazri baš onako da je definitivno rešen da se time bavi. I da u svakom slučaju proba. Da ode na prijemni i proba. Oprostite, hvala vam, nastavit ćemo dalje. Imamo još jedno uključenje. Dobroveče. Samo da vam kažem. Izvolite. Jako je važno po čijim imenom igramo. Znate, jel ne može Vlada Kačanski ili Kačanski da bude Atila ili Pera Petrović? On je Vlada Kačanski, Srpsko narodno pozorište. Da. On je Vlada Kačanski, vi ste tu potpuno u pravu, ali vidjeli ste da je on tu bio i još bezbroj likova u svojim predstavama. Glumački posao je posao transformisanja, transformacije osobe i lika, a opet se vraćamo na politiku, što nam nije cilj i nije želja. Da kažem u vezi ovih mladih ljudi da u svakom slučaju, ako imaju tu želju i odluče čvrstu želju, da se bave glumom, da probaju. Ako ne odu na prijemni, ako ne odu na akademiju, zamerat će sebi ceo život. Ovako ne budu primljeni, bar će imati satisfakciju da su bili, pokušali. Na mojoj klasi je bio kolega jedan koji je 4 puta probao. 4 puta čovjek je bio uporan, 4. put mu je uspelo, on se danas bavi time i uopšte nije dovodio pitanje da li će se baviti tim poslom. To je ta želja o kojoj ja govorim, ona je bila veća od tog neuspeha. I on je posrnuo posle prvog nepoloženog prijemnog, nego je nastavio i dalje se bavio time i pripremao i na kraju uspeo. Mislim da mlad, dobar, talentovan glumac će uspeti u svakom slučaju da se mora videti, mora se to videti na sceni, odnosno i na prijemnom. Naravno, to zavisi od profesora, imaš profesora i ovakvih i onakvih, postoje profesori koji mogu da unište mladog čovjeka. U svakom slučaju... postaje problem, onda se celog života baviš time, a i onda si duboko nesrećan. Ako u tom poslu nema odjeka, nema satisfakciju, ne znam, dok si mlađi, onda te nagrade zanimaju, onda samo čekaš jedva ja u kaću. Ja se sjećam da smo i sa Kirijanjom famoznim bili na Sterinom pozorju, a isto to Sterino pozorje je, na tom Sterinom pozorju je gostovalo i Narodno pozorište. Tamo je Peca Ejdus, isto Kirijanja. Igrali su i oni Kirijanju i mi. I tu je Peca Ejdus onda dobio nagradu u Sterinu za Kirijanju. Ja sam tu noć toliko, sećam se, sedeli smo do posle ponoće čekajući da komisija, nego članovi žirija Sterinog pozorja saopšte te nagrade. Kad se ja saznao da to sam tako teško primio, ali nekako u sebi, posle sutradan me je to već prošlo, da bi ja to dobio satisfakciju za svetu, kuma svetu, mrešenju šarana, posle godinu ili dve dana. Tako da se to ipak desilo, tako da sam... Naravno da mi je draga, to je ta nagrada draga, ali ja sam nju dobio jednom, a postoje kolege koji su je dobili 2 puta.
tako da imam vremena. Pa postoji veličina, oni koji su zaslužili, dobili su, postoji puno glumaca koji su dobili više Oscara u svetu filma. Da, a neko nikad, za celu život. Ja ne znam. Da li je to stvar sreće, sudbine, ili je stvar znanja, ili je stvar procene žirija, to je sada već diskutabilno, u svakom slučaju svaka nagrada odgovara, jer nagrada je sama po sebi priznanje za uložen rad i trud. Ja mislim da je tada u žiriju bila i Mira Banjac, i prvi put to je mandat žirija jedno, dve, tri godine. Pa mi je onako, nju sam gledao onako prvi put za Kirjanju, kad nisam da kažem. A drugi put na tom Stenjenom prozorju mi je rekla, i odmah sam shvatio da sam tu u Ivi, da je jedna od nagrada, rekla mi je tim znakom da se nešto dešava, i znao sam da sam dobio nagradu. Poštovani gledalci, vreme neumitno leti, mi smo u situaciji, pošto nas programska šema tera zbog narednih emisija, da privodimo ovu emisiju u kraju. Naš gost bio je uvaženi Vlada Kačanski ili Kačanski, gospodin Vlada, kako je izrazio želju da ga oslovljavam, prvak drame Srpskog narodnog pozorišta, mi mu se zahvaljujemo. Ovu emisiju moći ćete sutra da vidite u repriznom izdanju u 16:30 i u četvrtak 21.4. u 14:00 na talasima Radio Duge. Posle ovoga, posle ove naše emisije, moći ćete da ostanete uz Dugu i da pratite Mičkovu emisiju, za sada bez dobrog naziva, koja paralelno ide i na radiju i na televiziji Duga. Mičko u ovoj emisiji ispunjava vaše želje. Dobrodošli i ostanite uz talase radio i televizije Duge. Gospodine Vlado, vama se iskreno zahvaljujem na vašem vremenu i prostoru koji ste odvojili za nas, sa željom da nam još koji put gostujete, jer sa vama nismo završili razgovor, imamo još mnogo toga da pričamo. Imamo li vaše obećanje da ćete biti ponovo gost? Pa da, posle nekog vremena sad malo da se publika odmori od mene. Bili smo danas koliko sat? Jače, sat i koliko zajedno? Bilo nas je, da. A brzo je prošlo, tačno, pravo ste. Hvala vam najveća, gospodine Vlado. Hvala i vama. I do skorog viđenja. Hvala i vama. I vama, dragi gledalci, želimo sve najbolje. Ostanite uz talase radija i televizije Duge. Prijatno i živjeli.